za radio B92 i kad se to završilo, onda sam pomislio kako je ovo moje stanovište možda ponajpre neko roditeljsko stanovište. Ja mislim da je ovo sve dragoceno što je profesorka Rakić Vodinelić rekla, sve to sa stanovišta prava, diskriminacije i svega, ali čak i da nije paljena američka ambasada uopšte, ja vidim strahovitu nesrazmeru između dve bačene flaše i između same namere da šta je moglo da se izazove. Mogao je da bude i gori požar, ali ne vidim nameru da neko tu nastrada ili da bude nešto ozbiljnije. Znači, vidim strašnu nesrazmeru između onoga što se dogodilo i ovoga što se sada događa i naročito između onoga što bi se tim mladim ljudima moglo dogoditi. Dakle, ja mislim da čovek ne mora da poznaje pravo, bilo bi bolje kad bi ga poznavao, ali da jednostavno može svaki laik da oseti nesrazmeru između učinjenog dela, neka je i krivično, i onoga što se naknadno dešava. To posebno izgleda licemerno kad se dešava u jednoj državi koja je pokazala neviđenu ekvilibristiku kad je u pitanju ratni zločin, tu su se svi iskazali kako da se to relativizuje, a ovde sad imamo potpuno suprotnu stvar, da se jedna stvar preuveličava po mom uverenju, zato sam ja i tu. Eto, to sam ja hteo da kažem, pretpostavljam da i drugi imaju puno da kažu, ja ne bih sada govorio više, ako me bude neko nešto pitao, ja sam na raspolaganju. Hvala vam na ovom zapažanju, mislim i što ste uopšte podelili taj osjećaj sa nama. Dakle, dajem reč Borki Pavićević. Meni se dopada što je danas ovako ozbiljna situacija u ovom medija centru. Obično ima mnogo više društvenog žamoriranja ovde, danas se izgleda radi o ozbiljnoj stvari. Dakle, mislim da mi živimo u toliko kriminalizovanom društvu da je ono što je politično ili što ima stav, onda se ono izopćuje. Mislim, potpuno je zapanjujuće da do te mere prema kriminalu svake vrste postoji oprost, a prema nečemu što je politički gest postoji jedna ovakva brutalnost, jer to je zapravo brutalno. Brutalni činovi, koliko ja znam u istoriji, služe za izaživanje sažaljenja i straha. Oni građanima treba da uteraju strah u kosti. Pa i ova tišina danas je veoma karakteristična. Mislim da je to naravno politički suđenje i zanimljivo je da ova vlast koja je toliko apolitična, samo ovako apolitična vlast može da uspostavi ovakvu odluku. To znači biti totalno apolitičan. Da ne kažem da to može značiti da si kriminalizovan. Naravno, ja sam se prisetila suđenja šestorici i prisetila sam se ljudi pohapšenih 84. Je li to tako beše, Vesna? Da, zato što se u to vreme postojao dolančev strah od toga da ljudi skupljeni u Križari, ceo onaj univerzitet, ne podignu nekoga na neku bunu, jer je to bilo paralelno sa poljskom solidarnošću. I mene ovo podsjeća veoma na te događaje. Naravno da mislim da se odnosi na levicu, jer desničar, kriminalac i patriota zaista možete biti u neograničenim količinama, zato ćete dobiti parkiralište, vile, placeve i ne znam šta. Ali ukoliko imate politički stav koji može imati neke veze sa radničkom klasom u ovoj zemlji, i ja mislim da u tom vidim deo ovakve drakonske, brutalne optužnice, da ona treba da služi tome da se nikako ne povezuju ljudi. Jedan jako zanimljiv izraz je rekla Vesna Vodinelić, koji je uvek pozivanje na okolnosti, izvini Vesna što ću ih dramaturški tumačiti, ovde se uvek se pominju okolnosti kada se politički nešto prohibira. Dakle, nismo mogli da nastavimo 91. štrajk zato što zbog okolnosti, zbog ugroženosti Srba u Hrvatskoj, 68. nije moglo da se demonstrira zato što će ući Rusi. Uvek je ovde pozivanje na neke vanredne okolnosti, to prosto govori o rečniku, stvar te političke diskriminacije o kojoj Vesna govori.
ja sam ovde da izrazim punu solidarnost sa mladim ljudima koji su angažovani u jednom drugom smislu nego što su angažovani ovi koji urlaju po ulicama, koji, već znate, ceo taj nezapamćeni organizovani folklor. Neobično cenim što su oni samo organizovani, što ih nisu organizovali DB-ovi i ostale službe, crkve i sve to skupa. Što ovo pretpostavljam da su i bez para. A pitanje ovakve jedne političke prosudbe, odnosno toga da zapravo čim imate sindikat u ovoj zemlji, ima jako mnogo gladnih ljudi, leže po prugama, u Boru nema vode, krade se u neograničenim količinama, zaista bestijalno. Svaki dan čitamo što je ono bilo u Lapovu sinoć. Mislim, nezaposlenost je ogromna, beda je sve veća, klasne podele su veoma velike i zato ja mislim da je trebalo optužiti anarhosindikaliste. Da se ne bi organizovala bilo kakva pobuna i bilo kakav stav koji je stav jednakosti i stav solidarnosti sa ljudima, ne razaranje ovog društva, ambasada i svega. I samo još nešto bih htela da kažem, što je jedno veliko kulturno pitanje. Mislim da su počele vlasti da reaguju na strano, na strane ambasade, sa tom vrstom, kako da vam kažem, jedne... oni zapravo šire neprekidno to što pripisuju drugima, da šire saradnju sa ne znam čime i ne znam čime. Oni u stvari imaju jedno kolonijalno ponašanje. Jer uvek se, šta bi bilo da to nije ambasada ili da nije tu... Hoću da kažem, tu postoji jedan već stvoreni, kao što imate u autobusima koji se voze po gradu na kojima piše Hofburg, još uvek se vozite u autobusima. Dakle, da sada pogotovo ima taj prizvuk odavanja, odnosno specijalnog statusa u svemu tome. Slažem se u potpunosti da mislim da je to odnos prema levici, mislim da je on istorijski. Mislim da ovo je nastavak jedne istorije u kojoj je uvek u ovoj sredini levo skretanje, da tako ga nazovem iz doba rata, bilo problematično do kraja, a kriminal i desno skretanje su uvek bili bliži srcu zakonodavstva. Tako da mislim da je ovaj brutalna ova optužnica pokazuje jedan, hoće da zada strah i pokazuje jedan veliki strah. Hvala.